Centar za socijalni rad Pirot je glavni partner u projektu, imamo i partnera u prekograničnoj saradnji. Ovo jeste jedna novina za Centar za socijalni rad, s obzirom da se radi o prekograničnom projektu. Mi smo izuzetno zadovoljni da je ovako uspešan projekat, već sada pokazuje da je uspešan projekat urađen, određen, da smo postigli dobar dogovor sa opštom bolnicom, ja im se ovog puta zahvaljujem, kao i sa opštinom Pirot, i da smo jednostavno uradili jedno dobro delo za sve naše mame i trudnice i za nove naraštaje, jer će mame imati sigurnost da imaju kome da se obrate u nedostatku samopouzdanja i u nedostatku informacija, a mi imamo pak drugo iskustvo, da eto možemo da radimo i sprovodimo projekte koji nisu striktno u našem domenu, ali jesu od socijalnog značaja za ovaj grad i za ovu opštinu.